izađem napolje, zadimljeno. Uđem u kafić, zadimljeno. Odem u kafanu, zadimljeno. Nemam gde da odem, moram da se vratim kući ako bih teo da dišem normalno. Kada smo imali tamo tokom zime sastanke ovog radnog tima za protiv zagađenja vazduha, mi smo dobili informacije godišnje praćenja PM čestice koje je ta vazduha iz godine u godinu. I na osnovu toga se jasno vide krive koje kazuju da u stvari je svake godine niža koncentracija PM čestica u gradu Nišu. I to kada se uporedi tokom zimskih meseci je znatno i da iz godine u godine, mislim, veće je opadanje koncentracije, a tokom letnjih meseci postoji blagi pad. Mi bi se sada iz toga mogu, naravno, različiti, zaključiti se iz zvuku. I ovo da opada koncentracija ovih čestica... Vrlo zanimljiv podatak, ja nisam znao da je to tako. Ja mislim da se mnogi će se složiti sa činjenicom, ali ispred toga treba pitati da li je monitoring i da li su lokacije u redu i da li mi imamo dobar monitoring. I sad šta se dešava? Kada ti senzori nisu tu, te vrednosti se ne očitavaju, očitavaju se samo ostale vrednosti. I ako su ostale vrednosti u domenu normale, vi dobijete zeleno. Znači sve je okej. Zato što PM2.5 i PM10 nisu očitane uopšte, ne znamo koliko su one, ove ostale su okej. Sve ukupno gledano, vazduh je u redu. I ja se sad pitam da li su ovi izveštaji sastavljeni na osnovu toga. Sada već imamo te eksterne efekte privrede. Ja ne bih ovde sve sveo na građane i na njihovo zagrevanje prostorija. Mnogo su veće zagađenje iz privrednih subjekata, iz fabrika, iz termoenergetskih postrojenja. Znači, od tada mi imamo te eksterne efekte koje privreda i proizvodnja nekih proizvoda ne ukalkuliše u cenu tih proizvoda, nego je plaćamo svi mi time što imamo mnogo veći morbiditet, mnogo veći broj bolesnih zbog zagađenja vazduha. Tako da svake godine kada se donose odluka i kada se pripreme predlozi šta treba u budžetu predvideti, donosi se odluka, ja mislim da imaju dilemu da li primeniti nešto što možda bi bilo opravdano ili će primeniti neku meru koja je možda popularnija za građane. Pa, na primer, ja mislim da sa 500 miliona evra u Srbiji, kada bi sada krenuli sa 500 miliona evra da sprovodimo neke projekte ekološke, energetske efikasnosti i adaptacije na klimatske promene, toliko toga bi moglo da se uradi da je to prosto neverovatno. Mislim, na primjer, grad Niš bi mogao da bude obučen, postrojenje za preradu voda, atmosferske kanalizacije. Znači, milion stvari bi moglo da kažem, Gradiš bi bio bukvalno više i bi toliko bio usavršen. Međutim, nekom je popularnija mera možda da svakom građaninu da 100 evra. I građani, verovatno, i odlučuju, građani imaju prioritet da dobiju 100 evra danas, nego da možda očekuju da ćemo sada 500 miliona evra da uložimo za neke dugoročne projekte koje će se ne znam kada. Ljudi koriste ono što im je dostupno. Ako im vi učinite dostupnim nešto što manje zagađuje vazduh, a
a to jeste par excellence javna politika, znači korišćenje obnovljivih izvora energije, a ne nekvalitetnog lignita za proizvodnju električne energije, korišćenje nekih drugih pogodnosti, recimo jedna od pogodnosti je da za zagrevanje ne koristimo najkvalitetniju energiju, to jest električnu energiju.